Sunđer Bobe, stiđi dole, neće da te boli. Teška! Kao što sam i mislila, ti boluš od teškog oblika ušnog crvitisa. Znaš, kada ti mozak oboli od zarazne pesme, očigledno si inficiran crvom u uhu, a ti imaš unutra jednog groznog... Hajde da iščupamo tu malu mozgopiju. Čekajte, ne možemo tako. Oštetiti imamo mozak. Jedini način kako da isteremo crve iz uha sa drugom zaraznom pesmom. Imam jednu. To je stari mornarski šlager koji smo pevali kad dođe plima. Više, bit ćeš kuti pa nikada nećeš da dobiješ grip, ne crveni od muke ne miru ko tip, kad ti zaprati tu grade čep. Nije mrdno. Kladim se da niko ne može da odoli kaubojskoj pesmi dok nosi kaubojski šešir. Ovaj je tvoj. O životu preriji baš je dosadan, ako si bez društva pod srca ti dan. Ali sebi ja sam našla razbi dosadu pravu, kad se vežem na to na kompjutersku spravu. Znam da od ovoga još više poludao. Treba nam neki muzički talentovan da izbaci napad. U redu je, ja ću. Samo zato što vam je potreban umetnik tako velikog talenta. U redu, Litnjoslave, zasvirajte tvoju duvaljku. Zove se klarinet. Ustao si, izbacio si malu pijevicu. Ne mrdaj ortak! Hvala ti, Litnjoslave. Nema na čemu, sada me stjaši. O, kako je bila dobra ona melodija koju sam danas kreirao, ako tako mogu da kažem. Tra-ta-ta-tira-tu, ra-ta-ta-tira-tu. O da, kako je zarazna ta stvar, Lignjice, kako je zarazna.